Recite mi nešto više o saradnji, srpsko-turskoj saradnji kada je kultura u pitanju. Hvala vam što ste došli. Institut Yunus Emre je osnovan 2007. godine u Ankari u Turskoj. 2009. godine je osnovan prvi kulturni centar pri institutu van granica Turske. Nedavno je otvoren i kulturni centar u Beogradu. Trenutan broj kulturnih centara u svetu, širom sveta, premašuje 40. I sve popularnije su turske serije, sada i turski pisci kod nas. Recite mi, da li postoji možda mogućnost da i srpski neki pisci budu predstavljeni u Turskoj, da li to može da bude neka uzajamna saradnja? Zaista jako lepa ideja i sa zadovoljstvom ćemo ispred Instituta Yunus Emre uraditi sve po tom pitanju. Zašto da ne? Šta mislite, odakle tolika popularnost? Da li postoji možda neka sličnost između turskog i srpskog naroda? Šta je to što je, da kažem, interesantno nama, a možda bi Turcima bilo interesantno kada smo mi u pitanju? Ja lično se bavim istorijom na akademskom nivou i srpskom istorijom i kada sam došao ovamo i ja sam isto to primetio. Koji god da je razlog, mi možemo reći da smo mi na neki način bratski narod. Kao što vidite, danas smo ugostili i izdavačku kuću Eurobook sa kojom smo i ostvarili saradnju i realizovali ovaj projekat, gostovanje gospođe Nermin Yildirim. Zapravo, Nermin Yildirim je otvorila projekat Druženje turskih pisaca sa srpskim čitaocima, čija su dela prevedena na srpski jezik. Svim ustanovama kulture naša vrata su uvek otvorena, spremni smo za saradnju i čekamo ih.